John Trabant. Pored mene je Saša, koji se sad malo ovde nama pridružio, nema veze, zamenio ga jedna devojka. Saša, sad ti kažem, ćao, dobrodošao u emisiju Biber na televiziju Kanal 9. Chicken Tikka Band, jel' tako? Chicken Tikka Band je... to je radno ime. Udaš me jednog dana, isto tako lijepog stana, odveću te u svoj skromni dom. Kaži mi ti, koliko se dugo baviš muzikom? Muzikom se bavim 15 godina po lokalima, možda nekih 5-6 godina. To je to, prilike. Samo u Novom Sadu ili još negde ovako? Pa ima nas svugde, i sa strane, ali stvarno ono sve zavisi od poziva kakvih imamo. Znači imate poziv ili imate možda neko mesto gde, gde probate pre svih? Pa to je neka kućna varijanta. Znači nije ovo baš pravi bend kao što vidite, to je dvojka, pa ono, nije nešto ni zahtevno sad probati se u nekoj prostoriji kao što bendovi rade. I do tebe dopire moj glas. Zašto ste odabrali baš tu vrstu muzike da svirate, pošto po nekim lokalima... Više volimo da radimo zabavnjake, ali pošto je raja kakva je, oni više vole onako neki normalni narodnjaci. Dobro, koje se pesme često nalaze na vašem repertoaru? Da li pevate samo muške pesme ili se tu nalaze i ženske možda? A bude i ženskih, ali ne priliči nam. Onda obično imamo ovako po neku gošću. Ona umre, ti zna, kakva zove sve ja. Koje više puta otpevate u toku nastupa, da li postoji takvih? Koje više puta? Pa evo, konkretno, ja najviše izvodim Vladu Gergijeva. Kumu leži, Merlin neki, Bijelo dugme i tako. Znači, ima tu svakakvog repertoara, što kaže ono od starijih doba, te jugonostalgične i ove moderne. Za sada samo obrade pesma, da li ste možda razmišljali nešto ozbiljnije? Ja ne, konkretno Kum je bio na festivalu u Herceg Novom, na Novim zvijezama, to je bilo od 8. jula. 8. jula je nastupio. Ove godine? Da, ove godine, znači pre nekih desetak dana. I kako je prošao? Pa, nije tu bio nikakav plasman, ali dobro je za stvaranje... Isto kao reklama, tako? Kao reklama, stvaranje nekih veza novih i tako. Ali u svakom slučaju imamo u planu dalje da radimo neke stvari, konkretno po festivalima. Sad, Bože moj, ti evo da bre groni, neće to biti preko noći. Svi mi manje više želimo da se probijemo kako tako. Čekamo priliku, pa to je to.